Ovo su najseksi noge današnjice. Muškarci ne mogu da im odole, a žene žele baš takve. Ovo su savršeno oblikovane najseksi noge današnjice koje mame poglede gde god da zakorače. Na 10. mestu Blake Lively. Blake je uvek u odličnoj formi, a tvrdi da su za njen atraktivan izgled zaslužni geni. Ne bi se reklo. Njen trener je otkrio da redovno vežba. Na 9. mestu Cameron Diaz, 43 godine, a noge kao da ima 23. Nekada je važila za jednu od najseksapilnijih glumica. Ko kaže da to nije i danas? Na 8. mestu Charlize Theron. I Sean Penn je odlepio na njene noge, ali bile su previše brze za njega, pa je Sean za Charlize sada prošlost. Na 7. mestu Snake Babić. Šta reći? Noge od 133 cm. To već i vrapci znaju. Na 6. mestu Sierra. Ona nije mršavica, ali njene mišićave i zategnute noge odmah će vas naterati da se bacite na trening. Na 5. mestu Elle McPherson. Kakva bi to lista najboljih nogu bila kada se na njoj ne bi našla žena koju zovu telo? Na 4. mestu Mija Borisavljević. Svim muškarcima se sviđa, žene joj zavide. A ako još niste shvatili zašto, pogledajte spot za njenu pesmu Kako da ne, gde gola šeta autoputem. Na 3. mestu Gisele Bündchen. I na štiklama i na ravnom Giselinim nogama ne možemo naći manu. Na 2. mestu Irina Šajk. Zanosna Ruskinja raspametila je svet svojim izvajanim telom, a kilometarskim nogama osvojila je najveće zavodnike Hollywooda. Na 1. mestu Rada Manojlović. Seksi noge Rade Manojlović apsolutno nemaju konkurenciju na našoj estradi, a ona ne propušta da ih istakne najkraćim mogućim minićima. Mi kažemo samo napred.